Hercule i Sofere, da vas vidimo. Vida od Hercule, znači Sofera. Diče buče vode neće, izgleda da ni u borbu neće. Četvrti par, rekao sam ja, Brizan i Peran. Brizan Sanela Behlića i Peran Nijasa Brziki. Ovaj je raspoložen, pa nego malo i počera, šta ima veze? Kad neće, evo. Neka, neka. Ako neće, neće, zna se gdje će, nije daleko štala, evo nova štala, vidjeli ste kolika je, može stati dosta bikova vodača.